Dołasz masz kliza. Zapamtuj się si. Sada ću ti neke izrave ko smo dodelili. Nikoli Savić i Vanje Savić. Prvo ide prvi tahničar koji se naziva Nikola Kralom. Prvo ide parkour, gledaj to sad. Kolup napred. On nastavimo s kolupom nazad. Ovo je Vanja Savić. Ćao. Sad ću raditi parkour. Najveći izum za vje, hold me pred. Pa odmah radi kod nazad.